Dobro večer, dame i gospodo, dragi prijatelji. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu šta vam poželim opet dobrodošlicu kod nas u ambasadi. Još jednom u toku ove već odlazeće godine. I što u susret Božiću možemo da se okupimo na ovakvom jednom koncertu. Ovoga puta ćemo uživati u nastupu jednog veoma zanimljivog hora iz Vršca. Zovu se Raspevani profesori, ko ne zna. Tokom koncerta pokušajte da se setite nekog od svojih profesora iz škole i probajte da ga zamislite ovako raspevano. I obratite pažnju na ove raspevane, da li možete da verujete da je neko od njih možda strogi profesor fizike ili recimo raspevani profesor filozofije. Na kraju bih željela da istaknem da sve ovaj koncert organizovali zahvaljujući saradnji sa Udruženjem Češka beseda Vršac, kome se ovom prilikom zahvalujem na sjajnoj saradnji. Hvala. Iz Banata i tako uz osmeh osmelim si i ruku da je taknem i mladež tu odmah ispod vrata. I tada obuze nešto čudno mene. Zvaćeš se Kristina ili Lane, Saško pita i rekao onako, to je za onog koji slučajno pane. I to ovako i onako i ovde i onde, sve se desi, a u stvari ništa se desilo nije, samo su te zime vetrovi neki čudesni išli i salaš moj polako zaobišli. Proleće izumno cvate. Miriše veče i peć staru palu. Možda će dve visoke crne štikle ponovo u dom moj da svrate. Možda je sam Bog sreo Kristinu i Lane i njenu malu finu nošicu belu. Možda će opet od nekih da bane sa mnom opet da pije i da se desi ono što se u stvari i desilo nije. Vaša ekscelencijo, gospođo ambasador Češke u Srbiji, dobroveče. Hor raspevani profesori iz Vršca večeras vam poklanjaju trenutke dobre energije, muzike i umetničkog nadahnuća.
Pozitivna energija, vedar duh i dobar glas pravi su opis raspevanih profesora. Hor postoji od 2012. godine, a krajem 2014. godine registrovan je kao umetničko-obrazovni centar. Danas ovaj hor čini prava lepota različitosti. Naime, članovi hora su profesori raznih predmeta od hemije, muzičke umetnosti, matematike, srpskog jezika, stranih predmeta i drugih horoljubaca. Dirigent hora je Marina Kliska, profesor muzičke kulture, a pored nje veliki doprinos radu hora daju Roksana Činč, muzički pedagog, i Eugen Činč, doktor muzike. Naše učešće na brojnim humanitarnim koncertima i festivalima širom Srbije, Rumunije i Republike Češke govori o našoj želji da svoju, pre svega, pozitivnu energiju i ljubav prema muzici pronosimo svuda gde je srce otvoreno za druženje. Iako svake godine nastupimo više od 20 puta, to nam nije dosta. Naprotiv, muzika nas oplemenjuje i pokreće da i dalje širimo našu misiju. Naš repertoar je širok, od tradicionalnih starogradskih, zabavnih pesama do duhovnih kompozicija na mnogim jezicima. To je i dokaz da su naši prijatelji svuda i da muzičko putovanje stalno traje ne poznajući granice. Večeras vas pozivamo da putujemo zajedno. Corpus
Nikada nemojte prestati sebi da postavljate nove ciljeve ili da sanjate novi san. Sanjarenje je pesma. Sanjarenje je i ljubav, a to zajedno spaja naša pesnikinja Jadranka Ćulum uz pomoć raspevanog profesora Igora Lazaroja. Voleo sam vas. Moja ljubav stara možda još uvek spi u srcu moga. Pa zašto onda nemir da vam stvara? Ja nisam rad žalostiti vas njome. Voleo sam vas nemo, beznadežno, pun strepnje i ljubomorne boli. Voleo sam vas iskreno i nežno. Nek sam Bog da drugi tako da vas voli. Ovo je pesma sasvim slučajno posvećena tebi. Ostavio si poruku da ćeš se vratiti kad 5. dan prođe. U zoru 4. dana neko je sa balkona na 4. spratu puštao ptice na slobodu. U zoru neke su se vratile, a nekima su samo drhtala mala, uplašena srca. Jedna se uopšte nije vratila. 5. dan pretvorio se u čekanje bez kraja. Uzalud sam očekivala tvoje korake na pločniku, samo je vetar šaputao. Ova je pesma sasvim slučajno posvećena tebi. Bojim se da ti to nećeš moći da razumeš.
Doneste mi rujna vina, hoću priče da se setim, baš na ovom divnom mestu, gde ugledah oči njene. Zaustavite Dunja i kazaljke stare, to je pesma moja.
Najbogatiji su kada svoja srca možemo podeliti sa svima vama. Čak i onima koji nisu večeras ovde. Praznici su divna poruka da nas uvek treba vezivati ljubav i prijateljstvo, ma gde da se nalazimo. Novi
skupljamo retke i vredne trenutke. Takvi su ovih večeras sa vama. Ako su naše misli bile i sa vama, setite se i nasmejte se da će naše želje biti sa vama u praznicima koji dolaze. Živeli i da se sretnemo ponovno. Hvala.